Ćao, ćao ljudi, Triki ovdje, dobrodošli u novi 2K18 video. Danas ćemo da igramo jedan challenge protiv jednog jedinog Iversona sa čovjekom zbog kojeg sam u stvari krenuo trenirati košarku, tako da vidjet ćemo da li ću moći da ga dobijem i da mu ujedno pokažem šta sam sve to naučio ovih godina od njega. A koji izgubi, igra se do 16, znači koji izgubi morat će da popije čašicu ulja, pa da krenem. I krećemo ljudi, igramo znači sa Iversonom iz prime time-a, da mu pokažem u stvari šta sam ja to ovih godina, opa, naučio. Malo sam pokušao prerano da ga bacim na cross, ali evo ga, još jedan i polaganje. To je to, to sam naučio od Iversona. Tako da eto, sad mu demonstriram silu, mada će on meni sad da krenem da demonstriram. Jo, kako ga nisam zalepio. Inače, igra se do 16, kao što sam i rekao, i igra se u ulje. Opa, ste joj vidjeli ovaj jelly? Samo je nešto sam još šutno bio, ono prvo. Kao, ajde da probam nešto. Igra se znači do 16 ulje, samo ja ne znam kako će Iversonu da dostavim ulje ako Iverson uopšte i izgubi. Sad ga krenu. Nemoj, na drugi obruč. Nemoj, tako možda te zalepi, Nemanja. Inače, znate i sami da sam zbog Iversona krenuo treniram košarku. Nemoj da skačeš ko majmun i da se vešaš. Kad nisi zakucao, dobio si dandaru. Svi dobro znate da sam zbog ovog čovjeka krenuo treniram košarku, tako da sam rešio ja to da odigram sa njim. A koliko ja vidim, ja se poigravam trenutno sa njim. I to ga lepim ko majmuna i na polaganju i na... Opa, opet težak šut za Iversona. Ja ne znam, ali Iversone, ti izgleda nisi znao da ja igram dobro odbrano i zakucavam! Tako da, morat ćeš da mi daš tvoju adresu. Jao, za malo da stignem, za malo da stignem. Zato što ćeš izgleda ti morati da gucneš malo ulja. Jesi me čuo? Evo sad. Ne. Dobro je. Dobro je, dobro je, dobro je, idemo dalje. Idemo dalje. A, lak, kakve kombinacije driblinga i 6-1 ljudi. 6-1, ja ako ovo ispustim. Idemo odmah na treniram futbal. 6-2, jer ovo je stvarno rezultat za ne povjerovati, što bi se rekao. Ajmo, jedan šut. Može. Ostavio je ruku, znači da je namestio, mislim nije džabe on fire. Izgleda ću ja, Iversone, morati tebe u buduće da učim svoje neke trikove kako bi bio bolji. Jer... Ajde, uguraj ga, uguraj ga, uguraj ga, nemoj da mu daješ tako. Ko je sad izbio loptu? Ringers? Nije... Auro ban ball is ball, njegova lopta. Evo, nek ti bude. Nek ti bude, ali meni se realno ne pije ulje, jer treba sad da idem, jo brate, malo ne pao. Treba sad da idem na trening, tako da nemoj Iversona da se proceravaš, dosta si si igrao, realno. Evo, ja nisilovan šut, ne znam zašto, stvarno ne znam zašto mi je ovo trebalo. Ali... Nema, nema lakih poena, čika i 3. Jer sam na kraju krajeva, opa, pa ljudi, da li je ovo realno, da li je ovo realno, da tako dobro odradim. Tako je, ajde, ajde sad. Tako dobro sve odradim i on magarac na kraju. Kako je nisam uzeo, šutne neko polaganje iz publike tamo skroz levo, čoban, kreten. Ali nema veze, 7-4 je, i sad mi je krivo što mu nisam uzeo loptu. Šta je ovo? Kakvo je ovo, dobro je. E, ovo da je ušlo, a inače to on voli da uradi. On voli da ti, Iverson voli inače da vam uđe u meso. I da ide ono njegovo široko polaganje, ali evo, zdao se, sad igra odbrnu. Jusor sam se, bog te, za malo promašim, 8-4. Zda se, da igra odbrnu i onda moram da ga pacim tako na cross. Čisto da mu pokažem ko je i šta je. Čika triki. Opa, evo ga, ja kroz noge promjena, ja ne mogu da verujem. Ne! Dobro je.
Kako je šutno, ja sam mislio da će da prebaci obruč. 9-5, ajde. Ne, nemoj da ga puštaš, nemoj da ga puštaš, nema nja, 9-6. Tako je, mora ovdje uđe, lagano polaganje. 10-6, kako ga ne digne, on fintu šuta i onda... Tako je, drži. Koš faul. Koš faul, sreća pa nema bacanja, inače bi mi bilo veselo. Ali Iversone, neću da pijem ulje, brate, morat ćeš ti. Ne. Ne mogu da verujem, serem pa se mažem, ljudi, da li je ovo moguće? Treba dati još 6 poena protiv ovog ludaka, realno. Ajde, lepo, lepo, završi, Nemanja, ljub! Stigo me. Dobro je. Jo, ne, aaa, nije mi bilo dobro. Tako je. Tako je, jo, pokušao da mi izvuče tu loptu, sva sreća, podigao sam je nekako gore. I ne znam nija kako sam ovo dao. Evo, preko ruke, pogledajte vi ovaj luk. Najeo se luka, pa ima tako dobar luk. Opa, ajmo, rolling. Šut. Tako je, ofanzivan skok, još jedan. Tako je, tako je, 12-9, ajmo. Igre odbranu sad. Samo pazi, pazi se tih njegovih crossovera, Nemanja. Evo, mislio sam ovdje da će da položi, ali on je morao prvo da me iscima. Jer sam mislio na prvi korak da će... E pa znam ja, Iversone, da uredim koju promenu, jer sam to tebe učio, ali... Ne znam šta mi je sa polaganjem, izgleda će ovdje biti agal. Ne! Gadan basket, gadan basket. Moraš da daš ovo. Nemoj, Nemanja, brate! Kako ja sad njega da sprečim, ljudi, s obzirom da on, on fire. Tako je, ajmo. 13-12, 13-12, 13-12. Kako da ga sprečim sad? Sam treba se pazim da... Evo. Evo ga! To! Izašla je, izašla je, jao, ljubim te, ljubim te, lopto. Polaganje, tako je, idemo 14-12, jao, ajmo, još dva pojena, još dva pojena, nesem trojku, igraj odbranu, igraj, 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 neće, oće. Moraju da je da. E pa, ovakve crossovere sam od tebe učio, samo da znaš. I još sam dosta spori, zato sam tek overall 73. Eh, sad ti ga zajeba. Ali nema veze to. E, sad polako. Da pokušam da ti izlomim ovaj posljednji poen. Jao bože, jao bože. Hoću da se kurčim, a nemaš čime da se kurčim. Jebog, ajde da ti izlomim novi posljednji poen, brate moj. Aj, vraćaj se nazad, vraćaj se nazad. Vraćaj se nazad. Opa! Kakav koš za pobjedu, ljudi! Kakav poen! Kakav rolling! Kakva pobjeda! Dobili smo Iversona iz prime time-a, ljudi, kao što ste vidjeli, izvukao sam se, nema ulja, na svu sreću, inače bi bilo povraćanje na treningu, a na treningu vam spremam nove signature pokrete od jednog veoma interesantnog igrača, tako da, ljudi, vidjet ćete u nastavku na ovom kanalu, Triki škola basketa, ovo je bio NBA 2K18, Iverson protiv Trikija, 1-1 do 16, ulje challenge, ali ništa dulje za mene, tako da ljudi, ako imate Iversonovu adresu, obavezno mi ostavite da mu pošaljem to ulje, da ispuštuju ovo kad ljudi žele. A vi obavezno like, share, subscribe ako vam se svidio ovaj klip i vidimo se u nastavku ovog
serijala. Ćao društvo, pozdrav!